хоррор-фильм «Чудные комшии». Это где Kako ste, neko ime malo pitanje, zašto vi ovdje živite, mislim kao u WC-u? Da. Dobre. Ok, ako vam se sviđa, onda ostajete tu. Da. Tako. Čete da dođete možda kod nas? Pa možda, vidjet ćemo. Ajde. Molim vas, uđite ovdje, molim vas. Uđite tamo, dobro. Evo vidite, možda što ovaj partner... Našem kada je bolje, ako ćemo realno. Dobro, mislim, ako vidite, ako mislite onda jesna, ali nema se onda više na to sviđa. Molim vas, sam malo ustanite, mi smo do sad sve izrađivali. Mora da bude ako sve lijepo, ako mi je, mislim, normalno makar da sedete. Lagam. A tek smo se dosadili, ali evo se malo imamo da se poslužite. Da. Ne znam, ako hoćete, možete sutra dođete, što ovaj partner prijeđuje neki party, pa ako hoćete, možete samo da dođete. Ok, ali vidimo se sutra u 8. Eče. Ko je sad? Devojke, sila mi je jedna ideja, aj sad dok je 4 ujutru imamo ove debile tamo komšije da im kucamo sad pošto sam jedan ujutru. Ajde. Radite bre ovdje! Te beži odavde. Ajde bolje mi idemo, ajde. Ajde beži bre! Što smo otišli, zašto nismo otišli? Egzazno. Drži nož. Nož? Da. Jesi sigurna? Jesam, idemo sam u nož. Molim Čiku, da li možda ponoviti? Nikad ne ponovim dva put polazi. Vike, Vila. Vike, vi znate koliko nam je važno ovaj party. Ajmo, ima se zabavimo. Požurite malo, nemam vremena. Da, Vike, mi smo apsolutno sve za party. Sama ulica. Opa, dobar dan, to ste ponovo vi. Ashes, we all fall down. Kako to žurka obradi? Šta te briga? Zašto ste ne zaključali? Pa zato što tako mora. Želimo celu zabavu da prevedemo s vama. Okej, jedi ovo. Ovo je neka sekta. Brate, nije sekta. Berete tu loka. Šta je ovo? To je kada? Šta radite vas troje ovdje? Pa živim život. Ajdemo do prodavnice, nemoj da ste se mrdnuli, jel jasno? Okej. Tako sam i mislio. Brš! Šta je bre ovo? Šta je bre ispod? Šta je? Šta je ovo? Ovo što je? Ništa nisam... Ajde, sloni se. Ništa, evo je ovo. Uvrla sam malo cijem, nemoj da gledate. Ide, idite. Mora si smo plan, kako ćemo malo da čakati da izgubimo odande. Sljedeći dan. Ima li špljeno da makar se ideće? Požuri, požuri. Brzo. Alona, sad ćemo kada. Brzo, izađi.
Dođi brzo! Vidi ga! Dobro, police, molim vas, dođite odmah ovdje u apartman na London. Ovdje ima jedan čovjek koji zarobio malo dječaku. Kadi, molim vas, dođi sada. E, si dobro, si tada mi što ti jedeš? Uđeš dva. Već dva mjeseca sam tamo zarobljena. Dva mjeseca? Da. Tri mjeseca kasnije oni su bili iza rešetaka. Budite da su odavde!